Mi smo, kao što ste videli nedavno, pokrenuli istragu o privatizaciji NIS-a. Rekli su nam zvaničnici da time pucamo sebi u nogu. Hoćemo da izvozimo u Rusiju, kao što smo izvozili do sada. Hoćemo da radimo i da proizvodimo više. Drugi kažu, pucat ćete sebi u nogu i dobijat ćete demarše ili šta već. Drugim rečima, izgleda da to što vodimo računa o sebi i svojim interesima gotovo veći problem od svih sukoba i ratova koji se u svetu danas vode.